Pozdrav, dragi gledaoci. Moje ime je Iva Milićević, a vi gledate još jedno izdanje Hype specijala. U današnjoj emisiji, na moje veliko zadovoljstvo, imam priliku da ugostim damu koja je odlučila da po prvi put gostuje na televiziji i podeli sve ono o čemu javnost spekuliše još od kada se prvi put pojavila. Ona nam dolazi direktno iz Kazahstana, a samim tim ovo će biti njeno prvo gostovanje na ovim prostorima. Mnogi je smatraju živom Barbikom, a njeno ime je Milica Polskaja. Milice, dobrodošla. Bolje vas našla. Milice, kako si? Kako se osjećaš povodom dolaska u Srbiju nakon dužeg vremena? Iskreno, presrećena sam. Srce mi je puno, prepuno, jako mi je nedostajala porodica, još ova korona i došla sam sa svom decom, tako da stvarno puno mi je srce, iskreno. Kako provodite dane dok ste ovde? Šta najviše radite? Iskreno, pa ja kad sam došla pre 3-4 dana, bila sam 2 dana u Beogradu, 2 dana u Nišu, slavila rođendan, juče, levo desno, opet sam u Beogradu, tako da planiram Beograd-Niš relacija da bude. Sve smo to ispratili. Da li si snimala za YouTube sve vlogove sa rođendana, to gledam? Jesam, evo sad ga upravo editujem još malo, još 2 minuta, tako da htjela sam danas da izbacim, ako budem uspela, izaći će danas. Dakle, dobro ste čuli, Milicin vlog, očekujte. Da počnemo. Ti si snimanjem za YouTube počela da se baviš pre 3 godine. Kako si odlučila da započneš sa otvaranjem svog kanala i da li ti je bilo teško da uđeš u štos kao što je to današnjim influencerka? Iskreno, ja sam imala jako veliku tremu, ali dosta devojaka je bilo u fazonu. Mico, ajde snimi, da te vidimo kakva si. Zato što ja sam na Instagramu jednoj i većina me zna sa Instagrama. Sad, ja volim ovako da se oblačim, ja sam izazovna, mislim, to moje poziranje i sve to. Odajem utisak, ne znam, starlete i ne znam nija čega. Međutim, ja sam unutra, vi, ko me prati na YouTube, on zna kako sam. Ja sam luda, luckasta, svim odgovorom na komentare i ne znam nija šta. Tako da prvi video, ja nisam snimala ovako, ja sam snimala ovako, to možete da vidite. Početničke greške. Da. Ali baš je dobro prošlo, ja mislim da sam imala oko 10.000, tipa za 2 dana. Počeli su da rastu pratioci, tad je počeo vlogmas, ja sam počela da snimam, mada nisam znala šta je to vlogmas. Počela sam da snimam i tako je to počelo. Pošlo, krenulo. Dakle, imala si dobar vetar u leđa već posle prvog snimka i to ti je dalo verovatno motivaciju za dalje. Upravo. Koliko ti je bilo teško na samom početku, sada si ti već iskusni youtuber, koliko ti je bilo teško da se susrećeš sa negativnim komentarima? Iskreno, na YouTube-u se nisam susretala sa tako... Mislim, ja sam početak svoje YouTube karijere odabrala sam da budem... Tipa, vidi moju torbu, vidi ovo, vidi ono. Zašto? Zato što sam kapirala da ako počnem obično, ništa neće biti bum. I neću dobiti toliko pratilaca i sve to. I ja sam znala šta prolazi. Tako sam počela, kako su pratilaci rasli, ja sam onda pokazivala svoju normalniju stranu. Tako da možete vidjeti početak tipa prvih 15-20 klipova su drugačije, a posle to ide drugačije. Dan danas vi vidite moju svakodnevnicu. To je bilo upravo moje sljedeće pitanje, da se mnogo razlikuje tvoj početak snimanju u odnosu na ono što mi vidimo danas. Verovatno to ide i sa godinama, tako da si sad već ocenila šta publika kod tebe najviše voli i verovatno ti je mnogo lakše da kreiraš tvoj sadržaj. Ono što verujem da sve naše gledalce jako zanima jeste to da li se tvoj muž navikao na tvoj posao i na eksponiranje tvoje na YouTube? Na YouTube-u jeste, on voli što ja snimam, zato što on kaže ti ipak pokazuješ tamo pravu sebe, onako kako te ja znam, zato što on je više protiv Instagrama, zato što na Instagramu sam ja MMM Steel Limited Edition. I mnogo je lakše stvoriti predrasude na osnovu samo slike, ili tako? Ja sam tamo imala ne znam nije kakve ne komentare, tako da ja kažem što se tiče komentara na YouTube-u, to je mnogo blaže i mnogo su ljudi opušteni što se toga tiče. Ja sam sve te loše komentare prevazišla jer ja sam počela... Instagram sam napravila 2012. godine, tako da od tada, tih 3-4 godine je bilo pljuvanje i pljuvanje, ja sam navikla, oguglala, tako da danas čujem, uđe na jedno uvo, na drugo izađe i to je to. Ono što neko može da primeti posmatrajući tvoj Instagram profil jeste da si ti prezgodna, atraktivna, vrlo popularna i vrlo poželjna mlada dama. Ja, za one koji ne znaju, a verujem da ih gotovo i nema, hoću da napomenem da si ti majka 4 dece. Mene zanima kako ti uspevaš da uskladiš svoje majčinstvo obaveze sa decom, sa svojom karijerom. Da li ti je teško da izbalansiraš? Pa iskreno jeste, ponekad bude teško, međutim ja sam na prvom mjestu mama. Mama, majka, žena, pa onda sve ostalo. Što se toga tiče, nažalost, ne uspevam sve. Ja sam odabrala YouTube karijeru, Instagram, znači influence život, a po strani sam stavila svoju
kolekciju Mila Poljska, ja sve sam to zatvorila dok Sofija ne krene u obdanište. Daj Bože, tipa za mjesec dana bi trebalo da pođe. Ja želim da ponovo počnem time da se bavim, zato što sada samo kreiram i šijem za sebe, zato što iskreno volim da nosim to što se meni dopada. Pratim modu, međutim, ne idem tipa, e, ovo je moda, e, baš moram ovo, moram, znači nisam tako. Ako mi se, tipa, gledam boje koje su moderne i šijem modele koje se meni dopadaju. Tako da, eto, pati moja karijera tipa dizajnera, ali izabrala sam influence i majčinstvo. Malo kasnije ću više da te pitam vezano za karijeru, a ono što me zanima jeste koliko ti suprug pomaže sa dečicom i obzirom da živite u Kazahstanu, da li tamo imaš pomoć u vidu kućnih pomoćnica ili ti to sve sam? Ne, ja to sve sama, iskreno, meni, ne, nije sama, muž i svekar i svekra stvarno mi pomažu, ja ne mogu ništa da kažem, jer četvoro dece stvarno je jako velika obaveza. Moraš sve da stigneš, moraš da ih obučeš, da ih nahraniš, da ovo, da onda ih odvezeš, dovezeš. Tako da ima mnogo obaveza. Muž mi stvarno jako puno pomaže, njegovi roditelji, tako da bez njih ništa. Ali što se tiče dadilja kućnih pomoćnica, ranije sam imala. Naprimjer, imala sam dadilju kada nisam smela da podižem Filipa jer sam bila trudna sa Gošom i nije smelo. I onda sam morala da imam dadilju da bi mi pomagala. Imala sam, naprimjer, također pomoć kad sam bila trudna sa Sofijom, a Lav je bio mali. Međutim, ostalo ne. Ja sad stvarno Sofiju nisam imala ni jednu dadilju nikoga jer ne želim, želim da ona dođe kod mene da kaže mama, ne želim da ide tamo, a ja da kažem ono kao, e, skloni se, sad će mama malo da se fotka, malo ovo, malo da snimam, a mi se vidimo tipa večerska, dadilja ode kući. Tako da ja nisam u tom fazonu, ja sam više ono kao mama, mama, mama i toliko sam dugo čekala, naprimjer, moju ćerkicu, moj sin, obožavam, ali ćerkica, ja. Znam koliko si želela to, da. Tako da to je za mene ono kao. Dakle, odgovor je da si ti prioritete vrlo lako poređala po važnosti. Yes. Otvoreno pričaš o svojim estetskim korekcijama i neko si ko podržava promjene. Kako se boriš sa negativnim komentarima vezano za to? Pa iskreno, meni, ja znači, ako se nekom nešto ne sviđa na sebi, zašto ne, ako je u današnje vrijeme svako se operiše, mislim, ne razumim, mislim, ako zdravlje dozvoljava da se ti operišeš, naravno da trebaš to da uradiš, ako znaš dobrog doktora, zašto ne, ako mi je veliki nos, zašto ga ne bih skratila, zašto? Ako želim velike grudi, a imala sam nulu, naravno da ću da ih ugradim, zašto da ne razumeš? Ču da nam ispričaš priču vezano za grudi. Za grudi, da onaj video koji sam sklonila od pola miliona pregleda. Hoćeš da mi kažeš dve rečenice na tu temu? Iskreno, znači, evo, kad sam ja rešila tipa da želim grudi, ja se taj moment kada sam, ležim ja kod baki i deke, došla u selo kod baki i deke i ja da se sunčam. I legla ja da se sunčam, baka izlazi i kaže, Milice, pa ti si kao dečak. I ono kao, gotovo. Znači, to je bio kidač. Znači, baka mi je to rekla. Tako da, eto, i hoću da kažem, zato što to deka mi je kupio prve grudi, to, mislim, tako su tu novinari izvukli. Međutim, deka je meni i sestri ostavio novac u banci kada napunimo 18, da možemo da ga uzmemo i da radimo što želimo. I ja sam svoj novac na taj način iskoristila. I zato ja kažem, to mi je u stvari kao deka kupio prve grudi, u stvari sama, mislim, njegovim novcem, ali kao sama rešila i to je to. Da li imaš neki savjet za mlade devojčice, pošto u velikom broju se poistovećuju sa tobom, ti im deluješ kao neka Barbie na tim društvenim mrežama i mnogi ti pišu mnogo lepe komentare, podržavaju te, imaš ogromnu podršku. Da li imaš neki savjet za njih kada je u pitanju estetska hirurgija? Pa nemojte da počinjete jako rano, to je prvo, i nemojte da preterate. Zato što, evo, ja kažem, nedavno sam snimila video na temu ovih filtera na Instagramu, zato što, evo, ja se snimam sa filterom, znači, glatka koža, uzak nos, usne ovolike, oči ovolike. Ali to nije stvarno, mi trebamo da budemo zadovoljni kad se pogledamo u ogledalo. Ali moda se menja i neće biti moderno to što, znači, sada je moderno ovo, a za 5 godina će biti moderno ovo. Ako ti skratiš nos i staviš da je prčast, a za 5 godina bude ravan nos, i šta ćeš ti da radiš? Da. Znači, ne treba tako, treba raditi sve da bude prirodno, ne treba preterivati. Ja mislim da stvarno nisam preterala, tako da mislim, ono, to je to. Misli, da, bili su na raznim portalima tvoje slike iz najranije mladosti. Ti si promijenila boju kose, malo uvećala grudi, ali nije drastična razlika i dalje si ti. Da, da. I kada se vidi slika tvoja sa sestrom i sa tvojom porodicom, ličite. Znači, to je, da, nisi promijenila lični opis. E, to, to. Malo pre smo pomenule liniju haljina. Da. I ovo je tvoja kreacija, tako? Da, moja kreacija. Ja sam uvek u mojim kreacijama, kada je nešto elegantno u pitanju, uvek. Za svaki dan ja mogu da uzmem i Zaru i Bershku i Stradivarius, ali to je za svaki dan. Ali kad šijem, ja volim, kažem, da nosim ono što se meni dopada i to je to. Ne pratim ludo modu, ali nosim to što mi se sviđa. Ostala si dosledna svom stilu od prvog trenutka kada si počela se pojavljuješ. Da li te sada devojke pitaju kad će izaći kolekcija za haljine? Da, stvarno, pitaju me. Međutim, ja
kažem, moram da vidim prioritet mi je majčinstvo i kažem, sad će Sofija krenuti valjda, daj Bože, u obdanište, međutim to pomalo, pa dok se uhodam levo, desno, ali ja ne pravim kolekciju, tipa uzmem materijale kako svi prave, zato što tako je jeftinije, zato tako rade. Naprave tipa 10 modela, uzmu, nakupuju tkanine i to je to. Ja volim, na primjer, svaki model, na primjer, da imam 30 modela i od svakog modela po nekoliko veličine. I kada neko naručuje, mogu za 3 dana da ti uradim bilo koji model, ali volim da imam raznovrsnosti da svako može da izabere ono što mu se dopada, da nemam tipa e ovo i to je to. Šta je tu, znaš, nego svakom nešto da može da se dobro. A da li možemo da očekujemo tvoj povratak u velikom stilu? Jo, ne znam, nadam se da možete. Mislim, to ti je želja, zar ne? Pa ne, trudim, mislim, planiram, radim na tome. Međutim, čekam sad neke stvari da se završe što tiče gradnje i onda da se to sve otvori onako kako treba i kako doliko. A ko ti je ciljna grupa? Šta bi volela? Koja lepotica da nose tvoje haljine? Što se tiče Srbije? Recimo. Sada u Srbije, da. Pa Srbije, pa imam ja, mislim, ja i dan, mislim, u kontaktu sam sa javnim ličnostima, sa devojkama i trebam da im šaljem, pošto smo se već dogovarale. Međutim, ja sam sad stopirala sve i ja kažem kada budem počela, naravno, svima sve šaljem, dajem i idemo. Ali sada ne želim da nešto reklamiram što još uvek nisam uložila punu sebe, razumeš? Zato što sam, kažem, sada na kočnici. Čekamo taj trenutak i onda ćemo da vidimo koje će sve poznate dame nositi tvoje haljinice. Dakle. Milice, svog muža si upoznala na jedan jako zanimljiv način i o tome si već pričala. Sad ćemo samo ukratko da se podsjetimo kako je to bilo. Naime, ti si bila u Dubaju, jel' tako? Da, radila si tamo. Radila sam tamo. I jedno večer se dogodio fatalan susret, jel' tako? Da, u Kavali klubu, ja bila sa drugaricama na vrhu, krenula do toaleta, drug mi vidi, Mico, gde si? Pozdravljamo se, muž ovako nizak sto. Sadašnji muž, onako leđima bio okrenut i sad uzima evo kao dve čaše šampanjca, okreće se i onako mene pravo u oči, plave oči, on preplanuo, beli zubi, onako smesi i ono kao... Ljubavni pogled, ipak postoji. Da, ja ću da ostanem ovdje, stvari sve torba tamo, nisam htjela prvo da mu dam broj. Posle sam mu dala, prvi sastanak, došao u odelu sa cvećem, ja ono kao pala na petu tačku. Džentlmenski potis. Da, stvarno. Tako da to me je osvojilo, stvarno. Zato što ne znam zašto naši muškarci nemaju to uvijek. Tako da apelujem na muškarce da na prvi sastanak dođe se bar sa jednom ružicom. Nakon ovoliko godina u braku, da li on i dan danas u toj meri pažljiv? Da. Mislim, to morate da naučite muškarca, zato što naravno, nije sve savršeno, ja to nikada nisam rekla da mi je i brak savršen i život savršen, znači ja to nikada ne kažem, međutim kažem novinski natpisi to tako pokazuju i onda ljudi ne znam nije šta misle, ali ja to nikada nisam izjavila. To je prvo. Drugo, morate da radite na braku, morate da radite na problemima, morate da radite na tom što se vama ne dopada, morate da pričate sa partnerom da bi on znao šta vi želite i šta vi dočekujete. Kao i on će vama reći šta on želi i onda će brak biti skladniji i tako dalje. Ali jako je teško povjerovati da kod tebe sve nije savršeno. Pa naravno da nije, ja sam živ čovjek, izvinite, naravno da nije, imam i ja dane kada sam tužna, imam dane kada sam srećna, imam dane kada mi se plače, to je sve normalno, svi smo mi ljudi, nisam ja lutka, pa znaš, ono kao... A kako komentarišaš natpise po raznim portalima da ti živiš u zlatnom kavezu? Jao, to su stvarno gluposti, zato što ja imam 4 dece. Znači, ja kažem, neću živjeti u zlatnom kavezu kada Sofija krene u obdanište. Ljudi to ne kapiraju, zato što to mogu da pišu deca, to mogu da pišu, mislim, ne znam, može neko ljubavno ili ne znam ja šta, te gluposti. Međutim, ja kažem, kada imaš 4 male dece, kako ja, mislim, ja izađem sa drugaricama na kafu, ali ja ne mogu sad da idem u grad i decu kao da stavim da spavaju i ko će da ih pazi. Znaš, ono kao ostavi muža, sedi ti sa decom, idem ja u grad, sedi sa 4 dece. Razumeš, mislim da ne ide, neke stvari ne idu. Tako da ja kad dođem ovdje, ja izlazim. Znači, ovdje je tvoj, da kažemo, izduvni ventil, ti ovdje uživaš najviše? Iskreno da, i tamo da izlazim, mislim, nije to nije isto. Znači, sad ću ja da izađem i da pevam ruske pesme, meni to stvarno ne znači. Mislim, da mi znači ja bih izlazila, razumeš, jer ovdje mi znači, ovdje izlazim. A kako izgleda tamo jedan tvoj dan? Pa zavisi kako, koje, kažem, pred vikend. Ok, vikend.
Uglavnom, mi imamo veliku kuću i imamo, na primjer, sestra muža, ima dvoje dece. I sad porodi ili dva brata plus dođu sa ženom. Znači, bukvalno svi Uglavnom su porodična druženja. Porodična, zato što svi onda dođu i bukvalno smo ili kući ili krenemo negde na ručak ili... Znaš, to je sve porodično, zato što dece ne idu u školu, ne idu u obdanište. I sad sa četvoro dece da kreneš negde, znaš, uvek je frka i onda uvek, kažem, dolaze gosti i ja sam bukvalno uvek kući kada je subota nedelja. Mislim, nisam uvek, ali subota nedelja sam uglavnom kod kuće. A ovako radnim danima idem na posao sa mužem, pomažem mu, zato što niko ne kapira da dosta ideja koje moj muž sprovodi u delo jesu moje ideje. On mene pita za savete, on meni priča što se dešava, pita me za mišljenje, šta misliš o ovom, priča mi o nekim političkim stvarima, sastancima, pa... Razumeš, tako da ja sam u tome. Mislim, ne pričam sad čime se on bavi, šta se sve dešava, ne pričam, ali mislim, svi već znaju Twitter otprilike, i ove gluposti da, koje se dakle, izbacuju, ali ja nećemo kao skroz u tome. Kao jedan gledalac zaključila da je tvoj muž važna ličnost u mestu odakle vi dolazite i da ti negde imaš, da ne kažem pritisak javnosti, ali jednostavno neka ograničenja u skladu sa pozicijom na kojoj je on. Ali to znači da, evo sada si upravo rekla, da ti si tu njemu podrška i bar sa njim u svemu tome. Pa da, ja kažem, mi smo uvek, kažem, zajedno. On stvarno gleda da mi, kažem ti, on mi jako puno pomaže i on, na primjer, ne ide ponedjeljak do petka na posao. On ide ponedjeljak, sreda i petak. Od tih tri dana, na primjer, ja idem dva dana sa njim. On ne ide, ne znam, naši muškarci uveče izađu, on to ne radi, on je uvek sa nama. Znači, uvek. I kažem, baš imamo drugačiji odnos. I onda zato kažem, ja ne mogu kada on sve te stvari radi za mene i za nas, da ja sad kažem, e, ajde, idem ja sad tipa u grad, mislim, meni to ne znači stvarno tamo i sad taj, ne znam, te gluposti oko zlatnog kaveza, šta to znači, mislim, ja sam uvek izlazim i ne znam ja šta, ali ja ne mogu, kažem, kao majka četvora dece, tamo njega da ostavim i kao da pođem u grad, nekako mi ne ide. Mislim da se samo u nekom trenutku pogrešno stvorila slika o tome da je on tebi autoritet, ali mi je baš drago da smo sada ovo prokomentarisali. Ti si ga upoznala, evo, vidjela da, se, znači, da kažem. To moram da kažem da sam se baš obradovala što je on došao, znači, to je još jedan primer toga da on tebe podrža i da mu nije teško i kad su gužve u gradu i kad te ja čekam da on pričuva... Ne, ta vam posla. Da on pričuva decu i stvarno ti je velika podrška. Ja sam ga upoznala tako da srušili smo te predrasude. Jer je ružan, samo reći. Ne. Također, mnogi su komentari bili na tu temu i hoću da i to prokomentarišemo. Ona je mlada, lepa, ona iz Srbije otišla tamo da živi kao princeza i svi zamišljaju da si ti sa nekim starijim gospodinom. Zbog novca, zbog prestiža, Milica ima mladog muža koji izgleda sasvim normalno i šta više, žao mi je što ga ne prikazuješ, ali možda i bolje jer je izuzetno privlačan muškarac i mnogo ste lep par. Hvala ti puno, hvala ti. Milica, zanima me, da li imaš prijatelje tamo? Naravno da imam. Jel da? Naravno, samo ja ne prikazujem sve. Naprimjer, najbolji drugarica mi je Jerim, ali ona je, na primjer, majka troje dece i to je, na primjer, u stvari komšika prva. Zarema, sa Dijanom se dosta sad u poslednje vreme viđam, najviše s njom, zato što ona isto voli da se snima, ona isto sad i nedavno je radila guzu. Bila je, jel mogu to da kažem? Naravno. Bila je do Moskve i radila je bukvalno, znači ona isto voli operacije i sve to. Znači, bukvalno ovako, BBL se zove, tako, BBL. Tako da, baš je top. Tako da, ona isto dizajnerka je, tako da također radi haljine. Imamo slične interesovanja, mislim, što se tiče toga. Jer ja imam drugarice koje su vezane za decu, Lena, na primjer, također. Ali, ja kažem, imam određene drugarice koje su za kuću, za decu, na tu foru. A imam neke koje vole da se prikazuje. Sad ja ne mogu da snimam, e, znaš, ona dođe bez šminki i ne znam šta, i sad ću ja, znaš, dođe da te snimim. Jer ako ja tebe ne snimim, onda ti ne postojiš i to se nije desilo, razumeš? Tako da, postoje ljudi koji se snimaju, kao što ti možeš, mislim, znaš sigurno. Tako da. Znači imaš aktivan društveni život, normalno, čak ne mogu da kažem aktivan, sa četvoro deca da aktivan, mogu da kažem, jednom nedeljno mogu dva puta da izađem i to je to. A šta su ti neostvarene želje? Jo, neostvarene želje, pa ja iskreno ne znam. Kako ovo dobro zvuči? Ne znam. Sve sam želje ostvarila, šta je sporno? Mislim da to ne treba se priča o tome, mislim da trebamo to da čuvamo onako u sebi i da to ne bude želja, već da bude cilj u životu. Znači, ne moraju svi da znaju, znaš, koja je tvoja želja i sad, ja ne mislim da svi pričaju o svojim željama, mislim da se to čuva unutra i onda zato kažem ne znam. Mislim da je tako najbolje i onda kad se ostvari, onda kažem, to mi je bilo želja. A zanima me, da li si ikada imala sukob sa nekim na YouTube sceni? Na YouTube sceni ne, mislim da nisam stvarno.
Ne? Ne, možda podsjetim ako sam imala nešto, ali nisam. Ne, zanima me da li si imala neke negativne komentare od strane neke youtuberke koje su došle do tebe ili... Ne, možda znaš nešto što ne znam. Evo ovako, pitam te, zanima. Ne, iskreno ne, ali možda da mi kažeš zato što mogu da odgovorim ako mogu mi kažeš ko je. Mogu ti kažem kasnije ako znam. A, ko je to? Sad kao javno, računaćemo se. Zanima me sa kim se družiš kada si u Srbiji, kada su javne ličnosti u pitanju. Pa, javne ličnosti, okej, ja mogu da kažem sa kim se dopisujem, kontaktu sam, eto, sa Radom Manojlović, Dara Bubamara, Tanja Savić, sa Ivom sam se videla i upoznala, jer smo mi u kontaktu godinu dana i pokušali smo se upoznamo prošle puta, nisu nas sklopile kockice, tako da sada smo to ostvarile. Dalje, ko još? Pa, ne znam, Ruža Rupić, Sara TKD, ko još? Pa dobro, imaš brojne poznanice kada su... Pričamo o ženskim osobama. A muški? O njima nećemo da pričamo. A da li ti je nekada poslao neki youtuber poruk? A, ne, seci. Što? Ništa, ništa. Ne pričamo o muškim osobama. Ne pričamo o muškim... O youtuberima. Da li ti je neki kolega dao podršku? Da li je rekao Milica? Imala sam podršku, stvarno jesam. Od koga? Pa ne mogu da kažem da će početi, ne znam. Znači, nećeš to da nam otkriješ? Pa, ne. Dobro. A reci mi... ne, samo što će sportisti ili nešto. Znači, dosta. Ne, nećeš stvarno da... Nećemo muškarcima, zato što... Pa dobro, nećemo generalno. Znam da si udata žena, čoveče, nego da kažemo samo da li si dobijala lepe komentare na račun svog fizičkog izgleda od nekih naših poznatih muškaraca. Jesam, normalno da jesam. Pa stvarno bi bilo suludo da nisi. Svi su sad značkice. Jel da? Znači, akreditovani, štiklirani. Da. E, pa drago mi je da to čujem, stvarno bi bilo glupo da ovi naši muškarci ne primete našu lepoticu koja živi i radi. Hvala ti. Zanima me da li planiraš svoj život i budućnost u Kazahstanu ili možda postoji neka šansa da se ti vratiš ovdje? Ja ne znam, što sam starija, imam 25 godina, znači gledajte vlog, imam 25, nemam više. Što sam starija, sve više me vuče, sve više težim ka tome da dolazim češće. Međutim, kažem ovo oko korone, na primjer, i sada četvora dece, ne mogu sada da ih ostavim zato što mama i ranije kad sam imala dvoje, pa dođemo, pa ovako, onako, mali su i ne vidi. A ovako, moramo svi da dođemo i onda nas to kočimo. Da pokušat ću barem jednom u 6 mjeseci da dolazim, ali naravno da me vuče, naravno da bih želela. Međutim, u poslednje vreme pričamo možda o Moskvi. Međutim, kažem, to još uvek nije sve rešeno, možda za 2, 3, 4 godine, ali postoje planovi. Da odemo odatle pa idemo do Moskve, pa posle ćemo vidjeti. Postoje plan. A da li deca razumeju sve što ti radiš? Da li su upućeni? Ovi stariji? Da, pa da li je to u fazonu, jo mama se opet slika, jo mama ti ponovo snimaš. Nemoj da vadiš na pare. Da, kao nemoj, ja to na telefonu sve. Tako da bukvalno su ono kao nemoj. Mislim, nekad vole i da me slikaju, da me snimaju, ali ja to uglavnom sama, zato što ne želim da ih mešam. Možda Sofija kad malo poraz. Da, uvijek Sofija voli da se slika. Ja kad počnem da snimam, sedem onako da počnem da snimam i ona samo dođe na telefon i sad ne smije se. Ona baš voli kameru. A da li primećuješ neke svoje karakterne osobine kod nje već sad? Da. Ja kad sam bila mala, ja sam vrištala ako mi neko priđe. Znači, vrištim. I ona je isto tako grlasta i glasna i samo počne da vrišti i vrišti. Tako da je to možda. To je, jel? Za sada. Za sada. Ima 2 godine još. A da li imaš neki strah? Pa strah? Pa što se tiče zdravlja, mislim da je to normalno. Strah i gubitka nekog, ne daj Bože, iz porodice. To je jedini strah koji mogu da imam. A ostalo sve dođe, prođe i to je to. Mislim da si danas bila jako iskrena u razgovoru sa mnom. Ja sam uvek iskrena, samo što neko to nekad ne vidi ili ne želi da vidi. I ono što sam u najvećem broju primetila kada sam istraživala o tebi, jeste to da pored negativnih komentara kojih svih imamo, jeste to da si jako dobra osoba. Hvala ti. Hvala ti. I hoću da kažem da nisi tipična zvezda, javna ličnost koja je odlučila da se eksponira i da udaraš čežnju odgovorima. Ti svima odgovaraš, ti si sa svima u komunikaciji, jako si prizemna i stvarno si divna. Hvala ti od srca, hvala ti na takvim komplimentima. Mnogo mi je drago što smo uspjela da se dogovorimo i što si bila ovako iskrena i nadam se
Da ćeš sljedeći put ti mene pozvati da dođem u goste pa da se snimamo tamo. U Kazahstanu moš... bilo da, ekskluzivno. Vrlo rado. Jesmo se dogovorila? Jesmo. Milice, mnogo ti hvala. Bilo mi je divno razgovarati sa tobom. Meni. A mi se, dragi gledaoci, vidimo u sljedećem izdanju Hype specijala. Uživajte i ne propustite da gledate Hype TV. Ćao!